sam da nema auta. Neka. Spustio. Oj, Mile, šta je Mile? Kako? Šta ti je? A? A jevlate Miura. Šta je? Možda spaš nekad? Neću. To? Crkn. Postiš? Ja, ustaj betona, Bog te evo. Post je prošlo. Ješ čuo, udarit će te auto. Pa evo idem ja, jeveš auto. O jevlate, Nedlja. Ko na rožniku temu, ko pečenca, vi ga. Kad ti je jasno, dok nije Ko pečenca, vi ga. O jevlate, Nedlja. Pomirem čovječe, napušao planetu. Ja pravo, jevem, matija. Joj, Bog te evo. Idva Mile. Neže u kafan napio. Pa idem. Pa polako. Nemoj toliko brzo se okretat. Ješ čuo? Evo ovdje uvod. Joj, jevlate. Možete prilog. A, moka. Moka. Sad čist. Sad sam kupan. Sad trebaš se kupan, Mili. Jeve se baš. A, ajde. Ti je jasno, dok nije kasno. Ja nemam prijatelje za bacanje. I ko na rožnju. Igra. Ja igram, neko hoće da upada sa mnom. Ja nisam Mila više, ja sam igračka recimo. Ti- To se radi pa. Ti sad janje. To, postigneš da si idečja igračka. Evo da ti. Ti sad janje. Se sve gleda.